Jeste da fudbal najviše igraju i gledaju muškarci, kao i da se među najpopularnijim sportistima na svetu nalaze upravo fudbaleri, takva istina dovela je do toga da se ovaj sport tretira kao isključivo muški, ali ne. Mi ćemo vam pokazati da u fudbalu i te kako ima i devojčica i devojaka i žena. I njihov broj u Srbiji nije poznat, ali je kroz njih stotinak je kroz kampanju Fudbalskog saveza Srbije pokazao da više ne žele da budu nevidljive. Danas upravo tako u vikendu na K1 Mina i Nina Čavić, bliznakinje iz Sloge iz Zemuna i mlade reprezentativke Srbije, kao i Nevena Damjanović, reprezentativka Srbije, također igračica CSKA Moskve sa nama. Dobrodošli. Dobrodošli i odmah aplauz na početku. Za sve, a pre svega za reprezentaciju. Nevena, tako? Nevena, drago mi je. Ovo je sada mi moram da pitam, bliznakinje i to liče. Mina, Nina i naša Nevena. Nevena, je li bio prvo Lisabon ili mi se čini? Da, bila sam 3 godine u Sportingu iz Lisabona i sada sam potpisala za CSKA Moskva, novi izazov u mojoj karijeri. To je znači ekskluziva sada. Sada smo dobili ekskluzivu. Do malo pre je bio Lisabon, sada je Moskva CSKA. Pa svaka čast, koliko se baviš već ženskim futbolom? Pa bavim se od svoje 14. godine. Tako da 14 godina se bavim futbolom. 11 mogu da kažem profesionalno. Počela sam sasvim slučajno. Zavolila sam sport i sada jednostavno živim san mlade devojčice. Kad kažeš sasvim slučajno, šta to znači? Mislim, svi smo u nekom trenutku nešto sa loptom radili, a nismo baš fudbalerke na kraju. Pa, igrala sam naravno sa mojim drugarima iz škole i onda su prepoznali moj talenat. Da, jako. Ja sam zaljubljena još uvijek u ovaj sport. I imaš dobre rezultate, dobre ugovore sada. Da, već, kažem, 6 godina igram u inostranstvu, 5 godina sam igrala ovdje profesionalno. Da li vam je Nevena uzor? Mina i Nina, bliznakinje, kako su lepe. Može se reći. Ko je još uzor u ženskom fudbalu? Pa Jovana Damjanović i pa Alex Morgan, može se reći. Ona je također u reprezentaciji. Jeste li vi u reprezentaciji? Koliko već dugo? Pa 3 godine. Koliko imate godina? Pa, 18 skoro. Aha, dobro, to je sad. I vi ste u ovoj kampanji koja kaže fudbal je za devojčice. Koji je cilj kampanje, Nevena? Pa, cilj kampanje je upravo da fudbal je za devojčice. Mislim da svaki sport je za devojčice i fudbal definitivno. Ja uvek kažem, ja sam jedna devojka koja dolazi iz male sredine, koja je imala neke velike snove da igra fudbal ispred puno ljudi i ja sam to uspela da ostvarim. Tako da ja uvek kažem devojčicama, ukoliko vole ovaj sport, treba da samo budu hrabre i jednostavno da sanjaju svoje snove i da napornim rade mogu da postignu to. Kako muškarci reaguju na to kad igrate fudbal? Ili igrate fudbal sa drugarima? Pa igramo, desi se često, pošto i ovi škole treniraju, pa se često posle škole nalazimo da igramo, a i oni gledaju to. Sada, pošto su fizički i sad se već vidi fizička razlika, pa paze malo na nas, ali ranije kad smo bili mlađi, tad nije bilo neke razlike, pa mislim pazili su naravno, ali sad... Je li ih uvek dobijate? Priznajem iskreno. Uvek? Pa u većini slučajeva. I šta kažu? Ajde da igramo prvo, a posle kad ih dobijete, onda pa nismo ni morali da igramo, je li tako? Dobro. A otkud ljubav za, i baš kod obe, bliznakinje se to desilo, ljubav za fudbalom? Mi smo sa 7 godina počeli da treniramo i to je još kad bilo, ali imamo brata rođenog i s njim smo uglavnom išli ispred zgrade da igramo fudbal na ostalim njegovim drugarima, pa tako je nekako smo s njim počeli da treniramo i sve to, pa eto tako. Krenulo, videli ste da imate i vi talenta za to. To ipak malo, Nevena, mora talenta da postoji za to. Da, mora svakako talenta da postoji, ali najbitnija je, mislim, ta ljubav prema sportu. Dokle volite taj sport, vi želite uvijek da budete bolji, bolji, bolji i jednostavno sada već i profesionalno se bavimo fudbalom. Kako su prijateljstva među fudbalerkama? Među fudbalerima znam, ali? Jer su to prijateljstva za ceo život? Pa ja moram reći, ajde, pošto sam malo starija od njih, svakako jesu. Ja sam imala tu priliku, kažem, da igram u inostranstvu. Sada, bukvalno, u svakoj zemlji kad odem imam neku drugaricu sa igračicu koju mogu da se javim, da se vidimo, da popijemo kafu, što je stvarno prelepo. I to imam neka prijateljstva koja će svako ostati ceo život. Da li su takmičenje strogo, da kažem, ženska i dalje u kategoriji žene sa ženama u fudbalu ili mogu da igraju žene? Strogo je žene sa ženama, kada govorimo o tom profesionalnom, kada su mlađe kategorije, tada može i neka devojčica igra sa dečacima, zato što ta fizička razlika nije
baš velika, ali kada naravno prerastete određeni broj godina. I ti si bila u kom klubu pre CSKA, odnosno pre Lisabona, ovde kod nas? Bila sam u Spartaku, Subotica, oni su bili šampioni u tom periodu. Zatim sam otišla u danski klub Fortuna Joring. Ko te prepoznao da si dobra i za Evropu da igraš? Trener danskog kluba, koji je svakako jedan od, po mene, jedan od veoma bitne ličnosti koja mi je pomogla da stupim na tu scenu u Evropi. I ti si sada potpisala ugovor za CSKA. Kada prelaziš, kada se seliš? 30. imam let za CSKA, tako da treba je da oficijalno i da se predstavim kao nova igračica CSKA. Tako da sreda, novi izazov u mom životu. Dobro, koliko imamo mi ženskih futbalerki, koliko imamo futbalerki u Srbiji? Otprilike. Ja stvarno ne znam tačan broj. Otprilike? Otprilike moguće 1000, ajde da kažemo 700, 800, do 1000 najviše. Da li je to malo za jednu državu? Pa jeste. Kako je u Lisabonu, odnosno u Portugalu? Da, u Portugalu je mnogo više i baš se potencira ženski futbal. Znate, vi imate, na primjer, svetsku zvezdu Cristiano Ronaldo koji potencira upravo ženski futbal i to je veoma lepo zato što i žene dobijaju medijski prostor i svakako mogu da napravimo. A što mi da učinimo taj ženski futbal još popularnijim sa ovakvim kampanjama? Pa svakako ova kampanja je prvi korak ka tome. Prvo moramo da malo razbijemo te predrasude u vezi ženskog futbala. Futbal je sport. Baviti se sportom je nešto što je prelepo. Treba svaka devojčica koja ima ljubav prema ovom sportu, treba biti hrabra. Zato što iz ovog sporta možete samo dobre stvari dobiti. To je definitivno. Tako da ova kampanja je stvarno prvi korak ka tome. I nadam se da će biti. Imamo već rezultate ili je još rano govoriti, tek i krenula kampanja? Pa, znate, ali gde god se okrenete, bilbordi, reklame, na Instagramu, na društvenim mrežama, futbal je za devojčice. To je stvarno dobra kampanja. Mnogo toga govori. Jeste mi doneli loptu? Nismo, nisu nam rekli. Pa ne imamo lopta, htjela sam ja da učestvujem u kampanji, da Vesna i ja malo goliće isprobamo. Nisu nam rekli. Vesna, si nekada probala futbol? Nikada nisam. Jesu, kako nisam, na raznim izletima i tako dalje. Nisam talentna za futbol, ali strašno volim futbol. I kao mala sam sa tatom svake nedelje posmatrala, gledala direktne prenose svih utakmica, reprezentacije. Evo sad, dok je Evropsko prvenstvo, svaki slobodni trenutak koristim i gledam prenose. Nebitno je ko igra. Kad igra reprezentacija, mislim da svi igramo. Mene futbal baš opušta i vrlo često sam nekad išla i na stadion Partizana i volim futbal i košarku. A odakle si, izvini? Ja sam iz Kragujevca. Dobro, hoće da mi dođeš u Balkansku ulicu na jesen? Ja, rado. Hoćeš, stvarno. Hvala vam puno. A Mina i Nina, kad budu malo starije? Pa, treba im jedno 10 godina. Koje se sada razred? Treći srednje. Kako usklađujete obaveze? Pa, trenutno smo online. Mi sad smo završile 3. godinu, ali smo celu 3. godinu išle online u školu, pošto je moglo tako se bira. A da nije bilo korone i ove situacije, vjerojatno bi išlo vanredno, pošto treninzi zauzimaju dosta vremena i potrebno je da se posvetimo skroz fudbalu, i već ako hoćemo profesionalno, pa nisam imala baš vremena da se posvetimo mnogo školi, ali sve završavamo kako treba. I onda roditelji kažu može trening. Jer sačuvaj Bože da nešto ne bude tako, da ostane jedan dan bez treninga. To znam da je teško. I ja kad sam trenirala neke do duše, malo neozbiljnije stvari što se mene tiče, ali znam da je kad ne odete na trening, loš dan, je li tako? Jeste. Imate mnogo drugara, odnosno drugarica među futbalerkama? Da, pa baš smo dosta upoznali, dosta drugarica i pravih prijatelja. Iz drugih timova, iz drugih država, čak preko reprezentacije, tako da jako mi je drago zbog toga. Pogledajte, gledaoci, koliko su one lepe, koliko su one uspešne i koliko već imaju zacrtane ciljeve da budu najbolje u ovom sportu. Svaka vam čast, ja vam želim mnogo sreće. I ovako i u školi, i ovako profesionalno. Nevena, tebi u ovom, da kažem, novom klubu CSKA Moskva i u lepom si gradu na kraju krajeva Rusije. Sve to hvala vam mnogo. Na ovaj način smo i mi podržali ovu kampanju Fudbal je za devojčice. Pozdravite sve i mi smo tu da damo svaku podršku, a posebno za reprezentaciju Srbije. We'll be right back.